Pevačica Jelena Karleuša je dete u duši. Ona i dalje veruje u Deda Mraza. Jelena će zajedno s Marijom Šerifović i Sarom Jo u novogodišnjoj noći pevati ispred Skupštine. Ona ne krije koliko je uzbuđena zbog te činjenice, a sad je na Instagramu podelila i pismo za Deda Mraza i otkrila svoje želje. Karleuša je iskopirala svoju ćerku Niku, koja je bila prva koja je napisala pismo Deda Mrazu, tako da čekamo da se Nika oglasi povodom ovog slučaja. U svakom slučaju prenosimo vam pismo Karleušino Deda Mrazu. Dragi Deda Mraze, bila sam mnogo dobra u prethodnoj godini. Moja novogodišnja želja je da svi svetski mediji objave kadrove sa mog koncerta ispred Skupštine i da slika mog grada i moje zemlje bude prikazana u najlepšem svetlu. Da zadivimo čitavu planetu. Molim te, Deda Mraze, ja znam da sam ja tvoja najomiljenija zvezda. Napisala je Karleuša i tako indirektno pozvala sve medije da objave kadrove njenog koncerta, što nisu pojedini učinili kada je Karleuša imala koncert na Ušću. Tada su svi mediji skoro preneli kako je njen koncert bio debakl i prosto su je malo i, kako da kažem, razapeli. U svakom slučaju, te fotke sa njenog koncerta sa Ušća su završile na kraju dokumentarcu Amy Winehouse, pa je Karleuša tužila te ljude. Da li se obogatili ili ne, to ne znamo, ali u svakom slučaju JK želi samo da je neko snimi za Novu godinu. Ko bi rekao da Jelena može da bude ovako skromna? Šta vi mislite o ovoj Jeleninoj želji? Šta ste vi poželjeli za Novu godinu i obavezno mi napišite u komentarima gde ćete provesti Novu godinu. Srećna Nova godina!